idemo. Ajmo. Ajmo. Ajmo, ajmo, ajmo. Ja, moram stanem sad. Koji telefon nije taj ovaj? Hoćemo li? Uhu. Molim. Ej, čao, pa evo me. Upazi, hvala, izvinite. Ej, idemo da kuvamo kod Jelene Marković, naše koleginice. A kasnim, znaš kako kasnim, no. O. Ma kako da ne, a tek Jelena koliko kasni, jel znaš? I nema šanse, bre, da zakasnim kod nje. Slušaj da ti kažem, ako ništa drugo, onda brže vozim od nje. Imam bolja kola, vozim Renault. E, vidimo se. Moram da žurim. Evo vidiš, uvijek je tako da. O, gospođa Marković? Pa gde ste vi, gospođa Marković? Pa mi nikako do vas ne možemo. Evo mi broj 12, pod rednim brojem 12 kucamo, odnosno zvonimo na Marković i ništa se ne dešava. O, hvala, hvala. Opet ne radi zvono. Ne mogu da verujem. Mi smo! Čite! Volte! Mnogo da. Izvolite, dobrodošli u dom Markovića. Dozvoli mi da ti se prvo zahvalim na ovoj divnoj, toploj dobrodošlici, a tako je uvek, evo ja ću reći, u ovom prijatnom domu porodice Marković. Mislim, mislila da ćete mi kažeš dozvoli mi da se predstavim. Dozvolite mi da se predstavim. Hvala ti, Jelena. Danas ne, na čemu dobrodošli, pa naravno uvek. Divno druženje, ja sam Redline, već obećala. Televizije ja sam Pančevo. Već obećala gledocima ovaj, dobar provod. S tobom je uvek tako, uvek uzbudljivo. Neizvesno i spontano, tako da verujte mi da će vas danas ovih, koliko, 28 minuta, ali zato? A daćemo i više. Da, daćemo koji trenutak više biti vrlo spontani i neočekivani, tako da budite sa nama. Krenut ćemo odavde, ovo je tvoje mesto, pa stići ćemo ko zna gde, ja sam već u Grčkoj negde. Ja sam u Grčkoj. I ti si u Grčkoj. Tako je, opet smo u Grčkoj, da. Pa danas ću malo da vas vodi Mediteranom, ali ne onako kako bi se to svi očekivali, ne, nego to će biti jedno italijansko jelo, na primer, mediteranska zemlja, bit će jedna grčka salata, mediteranska zemlja i, na primer, jedno kvalitetno francusko vino, mediteranska zemlja. Dakle, leto je, idemo svi na more, pa možda u tom duhu da i počnemo ovaj jun mesec. Jel dijetalno? Da, ne, jelo uopšte nije dijetalno, ali je strašno ukusno, to su popularne lazanje i naravno znamo svi da ih najviše voli Garfield, da. Ali moji Marina i Nenad takođe. E, to sam htjela, otkad si postala mama, koliko ti je bitno da to što spremaš zaista i bude kvalitetno? Sada, naravno, kada imaš još nekog u kome vodiš računa i nekog koga treba da hraniš, bilo da ima 15 ili 120 kilograma, prosto to mora da bude izbalansirano, mora da bude hranljivo, mora da bude zdravo, tako da se tako i trudim da hranim svoj porodic. E pa ti si jako angažovana, mislim, pored toga što si naša koleginica, moja, radiš na televiziji Pančevo, kao novinarka, daješ svoj veliki doprinos i očuvanju amaterizma, ne mogu kažem razvoju o očuvanju. Dakle, tu si angažovana, imate svuku da na važnijim događajima. Kako stigneš da pripremiš tu kvalitetnu hranu i za ono veliko i za ono malo? Pa, drago, što bi rekla naša jedna koleginica, sve stvar organizacije. Tako da, mislim da bi u mnogome pomaže moja porodica, prvenstveno moj suprug, koji je, inače mi smo strahovito posvećeni svom detetu, podjednako i on i ja, što nije u svakoj porodici tako, tako da, zahvaljujući tome što on može da vodi računa o našem detetu na način koji meni dozvoljava da ja
i radim drugi smene do uveče kasno, idem na različite kulturne dešavanja i da se bavim, da radim u kulturno-prosvetnoj zajednici, sarađujem u stvari sa njima i naravno u ostalom radim posao na televiziji koji je često nepredvidiv, koji je često nije ograničen vremenski. Tako da je vrlo bitno da u porodici imaš podršku. A pored toga to su naravno moja majka koja, i njegova majka koji nam pomažu na svaki mogući način. Moram da kažem da često iskuvaju. Dobro. I to je velika pomoć. To je zaista velika pomoć. Pa bakina kuhinja za da bude nekad vrlo, vrlo interesantna. Pored toga što ti je, dakle, najveći imperativ u životu i nekako porodica, Marina tvoja i Nenad, koje su to još stvari koje te najviše okupiraju? Pa, ja sam... Da te pustim sam... da pričaš, da te ne postavljam... Ne, tebe ću dozvoliti. mnogo je čovjek redan onoliko koliko ima prijatelja. I meni su prijatelji izuzetno važni. Važno mi je da svoje slobodno vrijeme provodim i sa svojom rodbinom, širom. Moja porodica je izuzetno velika i meni su moji braći, sestre, tetke, ujak, vrlo, vrlo važni i važno mi je da sam tu sigurna i ušuškana, uljuljkana, a s druge strane važno mi je da se naravno vidim s ljudima koji volim i to je ono čime se bavim i onim što me okupira pored ove i pored, naravno, posla, pored kulturno-prosvetne zajednice i pored svih onih nekih drugih aktivnosti koji su meni bitni, tipa čitanja, gledanja filmova, slušanje muzike, odlazak na koncerte i tako. Slušanje muzike je prvo sve. Što bi rekao naš kolega, ne, hajle muzike. Hajle. Da, to je reggae muzika, da. A ti znaš da ja najviše volim nešto slatko? Sad sam te prekinula, malo čas si rekao šta ćeš da spremaš, ali će bude nekih slatki. Pa, naravno da hoće, mislim, ja to uvek pravim, ali pošto sam ja ova nova domaćica koja voli instant... Savremena, da, moderna, pa volim instant recepte, tako da ćemo nešto instant napraviti, jednu takozvanu sladoled pavlaka voćnu torticu. A inače, ja sam, da bi sad naravno imala više vremena da pričam, onda sam ja nabavku već obavila. Bila sam do mojih komšija, do Vurjana, bila sam do Jokinog Ljućana, da sam... nabavila meso i povrće, tako da možemo... Sve spremno, sve meso, terno, povrće, sve. I tačno, tako da sad možemo da pređemo... Da me vedeš do svoje kuhinje. Ajmo, lako. Kuhinjica. Tako je. Ono je bilo moje mesto, ovo je sada moje drugo mesto. Meni se sviđa ovo. I samo je moje u ovoj porodici, to moram da kažem. Pa nije, i Nenad nekad pomogne. Ne, naravno. On meni stalno govori, ne, ali on meni stalno govori kako on nešto zna da kuva. Šta je to, ja to još ne znam. Još uvijek nisam probala. Dobro. Ali kaže da nešto zna. Dobro. Ti znaš svašta? Da krenemo svašta, si mi nabrojala, odakle ćemo da krenemo. U stvari, najbolje i najviše i najlepše pravim italijansku kuhinju. Ajde, da budi glavni organizator, da krenemo. Hoće Nenad da stigne uskoro? On će da stigne, tačno na ručak. Tačno na vreme. Ajde, ja sam gleda. Odlično. Ja ne mogu da počnem bez gecelja. Sramno je bilo kako. Ovakva kuća, kao redno. Mora da ima lepo gecelje. Pogledaj, i slaže ti se s kuhinju. Di, crno-crvena je moja kuhinja i crno-crvena je... Na klopi kod poznatih, jele. Odlično. Divno. Sve smo uklopili. Imam samo jednu primetbu. Ti ćeš dobiti ovo, naravno u trajnom vlasništvu, pošto si poznata, ako ne otpremo do ovde danas. Tako je. Da kuvaš sebi, dragim osobama. A specijalnu kapu za kuvanje ja ću pokloniti, odnosno produkcija Red Wine poklanja gospodinu Markoviću. On će biti duševje. Može ti napravi to neko jelo. Da ga motivišemo da nam napravi to što on kaže da ume. Ja ću ti biti od pomoći da krenemo onda. Ajde. Dozvolit ćeš mi nešto da radim, tako? Naravno, da. Ja inače imam uvek jedan isti nož koji uvek koristim i samo taj, bez obzira na to što me svi kritikuju, ali i meni je taj najbolji. Treba ti šta? Treba mi daska. Izvoli. Vidiš da će ti biti desna ruka. Ti si moja desna ruka, inače uvek pa ćeš biti i ovde, tako da to nema problema. Pošto sam ja obavila nabavku i sve, treba nam luk.
jel da, i to ćemo lako dva malo veće da stavimo. Odlično, to je to. Ti, Biljana, možeš da malo pereš šampinjon, jel pa ćeš, ti nije problem. Ne. Inače, lazanje uopšte nije lako praviti, a ove koje ja pravim su pomalo drugačije. Prva! Ajde. Stavit ćemo maslinu ulje, pošto ja samo koristim maslinu ulje, osim kada pržim krompiriće, slobodno na 4, ovako. 4 od 6, dobro. Da, na 4 od 6. Prvo dinstamo luk. I to ga dinstamo, to ćemo da stavimo još malo luka, ovo nije dovoljno. Još tu drugu glavicu. Da. Značite, dalje, zapovedaj. Da, dok se dinza luk, dok ne bude staklast, dodat ćemo posle meso, a za to vrijeme ćemo da seckamo šampinjone, to ćeš ti da radiš, a ja ću da pravim bešamel sos. Kako samo mi jedan model pokaže? Evo da bi... model, evo model kako to ide. Mislim, to je moj model, dobro. Može ko kako želi. Želi. Da, evo ovako, to je moj model. Dobro. Tako. I tako. Da. E, što se tiče bešamel sosa, to moram odmah da vam kažem, ja ga uvek kuvam u ovoj mojoj, u džezvici. I ja ga kuvam obrnuto. Ja ga kuvam obrnuto od onog kako ga kuvaju druge žene. A recimo, zašto obrnuto bešamel? Viš, organsko mleko. Organik? Organsko mleko, da. To mora bude tako. Tada ni krava što pasu baš na livadi. Sa livadi tu nema aflatoksina, ne jedu kukuruz, razumeš? Dakle, bešamel. Da, pravimo bešamel i odmah ćemo staviti vodu za čipkaste rezance. Zato što ja umjesto lazanja stavljam te čipkaste rezance. Inače, za domaćice koje to žele, Biljana, tebi pričam. Sve to ja čujem, samo gledam da bude milimetarski tačno da... Da ne omešiš. Za, najlakše bi bilo da i to je najbolje, tako, kupiti već gotove šta? Lazanje. Dobro, one kore. One kore koje ne moraju, naravno, da se vare. Aha. To je najlakše. I odmah da vam kažem, ne pokušavajte sa mlincima nikako zbog toga što se mlinci previše. Ja se pokušam, ne ide. Pošto vi srpski proizvođači nikako da shvate da mora da se napravi neki sistem za otvaranje lakše. Ove, to su ovi čipkasti, vidiš. Da, podsjećaju me na detinjstvo da ti kažem. E da. Mene. Ali jako su lepi. Sad su ponovo u modi, jel? Da, i ovi su postni, tako da možete se pravi. Eto, ti je samo postni. Da. I? Kako to ide? Da li je ovo dobro, Jelena, ja radim? Odlično je, svaka čast. Još malo i bit će nam dosta. Vidit ću ja da čekam da postanem poznata. Da. U vodu ja uvek stavljam, znači u vodu za varenje, ovih, jel da, čipkasti, uvek stavim malo ulja. I malo soli. I to ja uvek koristim ovu grčku so. Kupljenu, vidiš, baš opet u grčkoj. Da, vidiš, evo, piše na grčkom. To je prava jonirana so, dakle jodirana so iz Jonskog mora, pa ja kažem jonirana. nema, što se tiče njih, evo sad ćemo da nađemo. Čekaj, vidi, izvini, pošto mi ovdje stoji. Kako je sve uredno. Sve na svom mestu, jel da? Evo, možeš ovu, isto, ta. Hop. Nasina. Koristit ćemo je posle još. I u bešamel sos uvek stavljam malo grčke. Vidiš, i ovdje malo grčke, ovo, ono. Ta sos. Ne? Lazanje, naravno, uvek ide sa bešamel sosom. Sad postoje i opet i tu lakša varijanta za sve one koji... Hvala. Ovo je moj nožila, moja desna ruka. Ove, za sve one koji naravno žele to da bude brže, mogu i da kupe onu gotovu pavlaku za kuvanje, tako da nije neophodno baš da kuvaju bešamel. Ali ja bešamel pravim obrnuto. Dakle, da. To, mleko? Ja prvo sipam mleko, pa u mleko stavim beli luk i obavezno ga posolim. Dobro. I čekam da prokuva. E, kada prokuva, onda ga zgusnem sa malo brašna koje da. Je sa vodom. Tako je. E, sad je na redu meso. E? Koje sam ja već kupila u burijanu,
I ovo je malo mešanog mesa, malo smo uzeli svinjskog, čisto da bi bilo ukusnije, pošto vi to tako pretpostavljam volite. E, to je to. Opa, opa. Ja inače volim meso najviše da dinstam u ovako plićoj, a široj, zato što bude brže dinstano. Od začina? Odmah stavljam sve začine, ali odmah. Ovako, to uvijek bude prvo vegeta. Dobro. Vegeta, tako. Evo, Meša i Biljana, molim te. Evo ovako, može? Evo, može i tako, kako god. Inače, koristim za svako jelo biber i to beli biber. Za kaj pa beli? E, zato što je zdraviji. A inače, možete, a i nije baš toliko jak kao crni biber, tako da možete ga staviti više, ukusnije, lepši je. A inače, ima da se kupi beli biber sa belim lukom. To je mnogo lepo. Da, time je najlepše meso onako začiniti. Malo ćemo sad da dinstamo to meso, a onda ćemo da dodamo sok od paradajza. Ja inače volim da bi mi se brže ispekla lazanje. Znači stavim ju u kurernu samo onako malo da se sir otopi, a da bi bile, da ne bi bile žive. Zato sve volim odmah i da skuvam testo, znači da ga ne skuvano, mučiš u rerni. Da ga ne mučim u rerni, tačno tako. I volim meso odmah da mi bude gotovo već, tako da polu gotovo, skoro gotovo i stavim u rer. Bravo. Provedite vaše posebne trenutke u novootvorenom restoranu Il Piatto. Uživajte u prelepom ambijentu uz širok izbor hrane i pića sa vašim najmilijima, prijateljima ili poslovnim partnerima. Kapacitet je 65 mesta, pa je restoran Il Piatto pogodan za poslovne ručkove, manje proslave, venčanja. Čekamo vas! Il Piatto. Proleće je stiglo u Nađin kutak. Neka stigne u vaš dom, poslovni prostor ili svečanu salu. Obradujte vama, drage osobe, prelepim aranžmanima koji se dugo pamte. Nađin kutak. Vajfer distribucije. Prvomajska 43A, Pančevo. Renault Auto Panta. Specijalizovani servis za vozila francuskog porekla. Nudimo servisiranje vozila, servis autoklima i fabričku dijagnostiku. Nudimo i prodaju originalnih rezervnih delova i potrošnog materijala. Renault Auto Panta. E, pošto je mleko počelo već da kuva, stavili smo jednu kašiku brašna u šoljicu i tu ćemo sipati malo samo vode da to brašno, da napravimo jednu masu kao za palačinke, na primjer, tako otprilike. Jel ovo će da pobegne? Dobro, dobro, samo ti to ostaviti, samo to nek kuva, odlično. E, i onda preko varijače sipamo, ovako, ne znam da li vidite dobro, preko varijače sipamo. Ej, sad je vreme da uključimo rernu. I to na 200. Idemo? Da, na 200, na 200. Odmah na 200, tako. Hoćemo mi sada da procedimo ove naše. Da vidimo da su gotove, bre. Ajde, jesu sigurno, da, sigurno su gotove, ne treba im mnogo. Dobro. Biljana, hajde da probaš da li je ovo dobro, da li je dobro prekuvano, ukuvano, izvolite. Nije, nije prekuvano, nije. Belissima, tutto bene, tutto bene. Belissima.
Još mora da se izdušnjava, da. Dobro. Još malo. Sada ćemo da stavimo sok od paradajza u meso. To je vrlo bitno. Ja inače volim da koristim paradajz koji u sebi već ima začine. Možete naći, naravno možete kupiti takav paradajz. On već ima u sebi origano i bosiljak. Tako da... I ima lepši ukus nego običan paradajz. Dobro, sada ćemo, iako ima već ovaj malo začina, ja to ovako moram jednom rukom da opet staviti još malo origana u sos, malo više, pošto tako volimo. I ja obavezno stavim još i bosiljka. Bazilikum? Da, baziliko i još malo belog, obavezno još belog bibera. E tako. I sad, dok se meso sređuje, mi ćemo salaticu pa ćemo da ređamo lazanje. Evo ga moj tajni sastojak koji je došao direktno iz Grčke. Evo, ako pravimo tzatziki salatu, ja sam kupila ovaj začin tzatziki u Grčkoj. Tako da ćemo njega koristiti, a isto tako imam originalni recept. Evo. Jel na grčkom piše? Ne, piše na engleskom. Imam malo i na grčkom, ali piše na engleskom za puriste poput mene. Znači, idemo ovako. Treba nam jedna mala kašika tzatzikija. Ajde, krećemo odatle. Mala kašika tzatzikija. Ajde. Tako. Idemo dalje. Malo jabukovog sirćeta. Malo su piše sirćeta, ali ja koristim jabukovo biljena. Jer je zdravije. Tako je. To je. Tako je, malo ulja. Ja uvek imam napravljeno u smesu maslinovog ulja sa biljnim začinima i sa bijelim lukom, tako da ću to da upotrebim. Ko to jedna kašika ili samo. I pola kilograma, odnosno oni kažu da je za ceo krastavac treba pola kilograma jogurta ili pavlaka ili mešano, može i mleka da bi se pavlaka malo sredila. Čekaj, ti nećeš da ljuštiš taj krastavac? Ne. Samo ću dobro da ga opet. Jel da? To je originalni recept. Jer je to zdravije tako ili... Zdravije. Ali takav je originalni recept, odnosno tako Grci prave grčku, bože grčku, tzatziki salatu. Ovo znači pravim opet onako kako sam videla da to Grci rade. Oni rendaju krastavac sve sa ovom korom, kozoricom. I samo ga rendaju. Evo, među vremenu sprijamo kolač. Ovo je instant kolač od malina. Stavili smo oko 300 grama, na primjer, smrznutih malina. Pomagajte! Daj! Pomagajte! Jau! Daj još jedan. Zapeklo se! Biće da nisam odavno pravila golađe. Ne je šećera uopšte. Ah, da. I ne jede šećera. Ah, ne. Ah, ne, da, ja se hranu, ja se zdravo hranim, ali zato mnogo jedem slatkog, tako da... Dobro, maline zaprahujemo šećerom u prahu. Da, i to sa recimo 50-60 grama, je to odokativno ko moja baba. Dobro. Inače, ja preporučujem da se ovo viljuškom pravi ovaj kolač. Imam razlog zašto, jer kašika ne može to. Vidjet ćete zašto. E, uvek sipamo, kupite ili tri one takozvane zelene pavlake sa manje masnoće, ili jednu veliku, to je otprilike to. Sa manje masnoće? Da, da. Sa 12% masnoće. Molim se. Zato što ta masnija, probala sam da pravim i sa masnijem, ipak je bolje sa ovom. Zdravije? Ne. Pa ne, ona pusti mast, ona bude drugačija. Ovo je mnogo lepše. Ovako je mnogo lepše. Rekle, maline, šećer u prahu, pavlaka, 12%.
I piškote su tu. I to je to, i slatka pavlaka se umuti, i to je to, i gotovo. Inače, da bi se, evo fora za piškote, da bi mogla odmah da se jede ovaj kolač. Znači, bukvalno posle 15 minuta, malo kad se samo ovo zategne. Najbolje je, i ja to najviše volim da uradim, a to je piškote da malo umočim u mleko, da ne budu tvrde. Eto, to je neki savjet. E tako, ja ih ovako postavim, jer to sve brzinski radim, viš? Sve to tako malo brzinski. Tako. I veri mi, za ovo ti treba 10 minuta. Ma kakve ni 10 minuta? Ni toliko, stvarno. Da se iseče, malo da se ostavi da se ohladi, da bi prosto bilo čvršće. Jer može se desiti da domaćica pogreši, pa ovako vrelo da malo hoće da... Bogato! Sad ovo bi trebalo stvarno da se još malo stegne. Da mi putujemo dalje. Dakle, Italija. Grčka. Obećala sam Mediteran. Obećala si Grčku. Pa, dalje. Pa, ajde malo u Francusku. U Francusku cipala sam, boga mi, malo više nego što je trebalo. Boga mi. Ali imam razlog za slavlje. Postala sam tetka, tako da... Bravo. Eto, častim za malog Vukašina i ovo je za njega. O, tetka, ajde probamo ovo, pa onda se bacimo na ovu klopicu. Francuski brandy, to pravi. Prijetno, Biljana. Hvala, ja sam ipak došla na klopu, tako da bih prvo ova. I ne znam šta više da kažem. Samo sležem ramenima. Ja sad moram, Jelena, zbog naših... Gledala se da probam i ovaj kolač. Naravno. A gde bi on na nekom Mediteranu mogo da se smesti? U Srbiju, brale. Moja koleginica Jelena Marković lično u ovoj emisiji kuvala za vas. Jako fina, interesantna, ja bih rekla pragmatična jela za savremene domaćice. Prvo glavno jelo, onda ova salata, a onda se bacam na ovaj čudesni desert.